To je bilo hladno vreme. Mama je uspela da preko svojih dobrih drugova uspe da izvuče mene i nju samu iz Sokolane i da nas tako spase Sokolaninih mučenja. Svi zajedno sa 180 jevreja iz jevrejske male su odvedeni za Treblinku i niko se nije vratio. Ja ne verujem da svi Jevreji mrze Nemce. Ono što je bilo, bilo. Ja, lično, ne mrzim ni jednoga.